pouka ovo? Pa pouka je bila viš da se stvorila šansa za $1.000.000 se stvorila šansa. Šta imam ja od toga? Nemam ništa. Ja nemam ništa, ali ovo imaju oni. Da su ovo pobedili 3 boda, 8. mesto, igrali bi ovo četvrtfinale sa Olimpijakosom. Ovako, onaj Gibraitis nije mogao da zakuca, nego trljave mu ruke. I čao. A da su prošli, dobili bi $1.000.000 plus da se bore za $10 miliona. Da se vrati onaj Golden Boy i ovi i čao. Igrali bi u Beogradu. U Beogradu bi igrali četvrtfinale, igrali bi na 2 pobede. Znači, gubitak. Jebo mu pas mater taj Litvanac.